Gospodine Paunoviću, oni koji prate vaš portal, uvek ste negde kroz vaše tekstove isticali da se borite za istinu i pravdu. Nažalost, u nekim momentima to nije naišlo na razumevanje. Da li je to opravdano ili nije, vidjet ćemo. Sled događaja koji je pred vama će nam to potvrditi ili opovrgnuti. Naime, vas u ponedeljak čeka suđenje. Suđenje sa novinarima ovde u Pirotu. Recite nam zbog čega najpre. Šta je ono što se dogodilo da je dovelo do tih tužbi i šta je ono što je u narednom periodu pred vama? Predavno mi je, ja sam razmišljao šta da kažem. Prosto svake večeri razmišljam šta da u ponedeljak kažem sudiji. U životu nisam stajao i bio u takvoj situaciji. Da sedim na optuženičkoj klupi, da me pitaju ono kad sam rođen, ima oca, ima majke i tako dalje. Kad to pomislim samo, osjetim neko takvo neraspoloženje koje je pomešano i sa razočarenjem i ironijom, cinizmom i ne znam čime sve. Nisam ovde samo u pitanju ja. U pitanju je način shvatanja života i u pitanju je odnos ljudi prema tome što si rekla, prema istini i pravdi. Ako novinar želi da stigne do nečega što je istinito, što je pravedno, mora da hoda po bodljama. Mora da svakog trenutka bude oprezan, da bude spreman na uvrede, na napade, na mnogo toga što drugi neće da prihvate i onda smatraju to nečim, prosto smatraju da je to jeres, da novinar koji on traži istinu. U ovom slučaju, ironija je još veća. Moju istinu, moj život, moj način doživljavanja ovog posla napale su moje kolege. Ta njihova tužba, ja je tumačim kao revanšizam, kao njihov pokušaj da se udruženi, ni samo njih trojica u pitanju, ima ih više, da se udruženi bore protiv onoga što ne samo ja, već i svi vi, svi mi koji radimo pod ovim krovom, smatramo normalnim, neophodnim, potrebnim, da ovom narodu koji čeka istinu i pravdu kažemo što jeste tako. Prvi od njih trojice koji me tuži, trebalo bi najprve pogleda malo nazad, da se pita kako je dobio pet puta veća sredstva od onoga što ljudi naplaćaju kada je u pitanju izrada aplikacija. Ima li obraza? Taj isti novinar je tužio mene i našu kuću zbog nekih fotografija tigrovi opanci, ovce na paši. Tužbeni zahtev njegov za odštetu bio je preko 2,5 miliona dinara. I onda sam ja prosto u pomoć pitao Vladana Vasića da li je to moguće. Na razgovor je došao njegov kum Aleksandar Ćirić i onda su me kao razumeli i ajde evo plati 700.000 dinara, a nama je 70 ili 700 dinara bilo mnogo. Taj čovjek je pre više godina me sreo i onako drhtao, pitao čekao nešto, mi imamo jednu grupu, ajde malo da nas forsirate. Taj Aleksandar Ćirić, Zoran Panić, Maja Mijalković su bili članovi žirija u našoj akciji ličnosti godine. Želeo sam da ih narod vidi, popeli su se na scenu, čitali ono drhtavim rukama najbolji privrednik taj i tako dalje, jer apsolutno nisam imao nikakav animozitet prema njima. Kasnije i Zoran Panić, Maja Mijalković na svoj način i ovaj, nažalost, mladi čovjek već tako krenuo, su sve to zaboravili to da sam ipak u odnosu na njih iz nekog drugog sveta i na drugačiji način vaspitavan, već su krenuli u obračun sa mnom. Jedne godine su dobili
Pirotske vesti, bio je sam, dobili preko milion dinara. Druge godine sada, kada je došlo od incidenta, dobili su 1.900.000. Ne razmišljam ja to na način da su oni dobili te pare, a mi dobili manje ili više. Ne, nego smatram da to što oni rade, da način na koji rade nije prava vrednost njihovog rada i ponašanja. Onaj ko je odlučio da tako bude, a samo spravila Maja Mijalković ili bila predsednik komisije, će se jednog dana zapitati ako čita, ako gleda i naš portal i njihov portal, da će mu biti neprijatno. Drugi detalj koji ja smatram jako značajnim, a to je da u našem poslu postoje novinari i postoje dopisnici. Ja ih zovem tezgaroši. Njihov način razmišljanja, njihov pogled na događaje je potpuno drugačiji. Oni u svemu traže nešto što će biti interesantno da prođe gore. A pirotski interes o kojem ja pričam, a sudbina ljudi o kojima pišu, sve to njih ne interesuje. Važno je, ej, izašlo mi je. Tako su uhapsili ginekološkinje koje su nešto kasnije pustili. Oni ne znaju šta je prezumpcija nevinosti, oni ne znaju da te osobe imaju svoje porodice, imaju svoje supruge, imaju svoju decu i da o njima ne sme tako da se piše dok se ne donese konačna presuda, dok ne prođu sve instance sudske i onda će se napisati da je Nenad Paunović kriv. Dakle, to je drugi detalj o kojem sam ja pisao. Ja sam napravio kolumnu koja je odjeknula dokrebe više gdje će vam duša. Oni su tužili zbog toga da pitao sam ih da li je to novinar od 1.500.000, 1.900.000 koji dolazi u 35. minutu na utakmicu, da li su to novinari koji vide šta drugi pišu pa onda copy paste šalju Tanjugu, a Tanjug to prosledi na ne znam koliko strana. Dakle, Aleksandar Ćirić je dopisnik Tanjuga, a njegove tekste uzimaju i Kurir, i Informer, i ne znam ko, moj stav o njima je tako kakav je. Zoran Panić, mi smo se šalili sa njim da je dopisnik pola kioska, čovjek koji tezgari za Danas, za Jug Mediju, dopisnik Bete i tako dalje. Ja se gnušam od rada dopisnika ili tezgaroša. Ti dopisnici, ti ljudi, treći je Vitomir Ćirić, otac Aleksandra Ćirića, koji je dopisnik Novosti, pišu ono što treba da prođe. Nikola Ćirić, vrsni novinar, je jednom u šali, kada se vratio sa terena, rekao, neće da mi uđe samo dva mrtva, misleći na Turke koji su nastradali na ovome. Šalio sam čovjek. Dakle, mi živimo dva različita sveta. Oni žive jedan, mi, ili vas ja tako vaspitavam, da živite u drugom svetu. Imajući sve ovo u vidu, ja zaista ne znam, ja drhtim pri pomisli da ću zbog ovih ljudi stajati gologlav, da ću zbog ovih ljudi u 13 časova u Palati Pravde, tamo gde se vode ljudi koji ubijaju, koji varaju, koji kradu, da ću tamo na drugom spratu ući u sobu 30 da odgovaram zbog toga što su me ovakvi ljudi poput njih tužili. E zato nisam miran, zato sam tužan, zato ne mogu da spavam, zato brojim te dane kada će 12. Zato ne znam kako ću putovati do Beograda, zato ne znam kako ću se osjećati kada zajedno sa mojim dečkom koji je bio odličan učenik gimnazijalac, Jovicom Todorovićem, koji će me braniti gore, Srđan Mitić tada ne može da putuje, ja zaista ne znam kako ću se osjećati i na koji način ću odgovarati gospođi sudiji za nešto što nisam učinio, za način razmišljanja, za moj odnos prema životu i za sve ono što sam do sada radio. Optužen sam od strane gradonačelnika i to ponavljam s ponosom, da sam unosio paniku kad je gorila Stara planina, da sam unosio paniku kada su ubijali prasiće koji su imali 9 dana, a ljudi plakali, da sam unosio paniku za COVID
i bolnicu i ponašanje direktora, za dom zdravlja i ponašanje direktora, za blato koje je plivalo u vodi i za Aleksandra Ćirića, šefa kabineta, koji je potpisao štetan ugovor po radnički kada je Kamenović odlazio u Beograd. Dakle, ako je ovo za krivicu i ako je ovo za osjećaj nekog neraspoloženja, tuge, rezignacije čoveka koji je 78. počeo da radi i koji ulazi u 73. godinu i koji je njima bio neko do koga nisu mogli da stignu, jer moj rad i moj odnos prema radu nikada nisu mogli da dotaknu, jer nisu tako rođeni, jer ih nisu vaspitavali na način kako su mene Paun i Zorica vaspitavali, jer apsolutno nikada i nikome nažao, apsolutno ništa nisam učinio, jednu rečenicu na istini nisam rekao. I da posle svega što se događalo, evo ovo je priznanje za životno delo koje sam dobio, ima ovde još priznanja, u fiokama imam na hiljade zahvalnica, evo jedni za vas. Za posle svega toga ja treba gologlav da stojim pred sudijom i da govorim kad sam rođen, ko su mi otac i majka i zašto sam došao tamo. Tužno, Sonja.